Što ne igraš za 4 ili više igrača. Cilj igre je da bezbedno odvedeš svoje figure do kućice pre tvojih suigrača. Tu mamu ti! Što ga nisi izvadio, Anthony? Nisam snimio vaši glasovi, neko samo svoj sam snimao. Jebem ti. A, Što ga nisi izvadio? Evo, izvadio sam ga. izeo te majmune. Kada se mjutovo? Majmune. Što sam jut? Muđagans. Majmune. Ajde, Idemo. Ide, krčko napredak, ajde. O, 5. Viš sad kad dobije 6. On se vratio. Vratio sam se. Jesam vratio. Jesi se vratio? Uf, jevot. Vidi ga. 6. Vadim ga. Vidovdan je, a ja nisam. Nije Đurđev dan je. Nije, vrate, Petrovdan je dan 12. Đurđev dana moje ramen sleće. Šta vam smešno, banzovi jedni? Čuti malo. Moju. Te ja utepam tu rakijom. Pling. Jebem. Ajmo krčko, dođi budala jedna. 3. Idemo. Što na bodem u glavu. Evo Sad ovako, 5. sad Reći ovako. tvoju mamu da malo bodem. Što, ne, trebao sam da ga, kako sam glup. A Ne, jebi ga, to su moji dokumenti. Uf. A jebi ga, dokumenti. jebi ga. Što me pojede? Jao. To su moji dokumenti. Idu dva vica, dva kostura. Idu dva kostura na bicikli i jedan nosi nadgrupni spomenik i kaže drugi. Pita ga ovaj drugi, a šta ti to? Što nosi? Kaže, a, pa to su moji dokumenti. To su moji dokumenti. Izeš mi kurac. Dokumenti. To su moji dokumenti. Dokument. Vidi ga jebat. Što, evo, kakav hak imaš, čovjek. To su moji dokumenti, druže. To su moji. Dobro, ovo sam očekivao. Sad, Idemo, sad se bre. ponovno dobije šesticu. Krčko napredak, vidimo. Kad to pojem sad. Opa, da ima šta će Opa. biti. ajde. Opa, idemo. O, idemo. Pojeo sam te, a. O. Jedem ti mamu. Osveta je slatka. To su moji zvukovi, vrat, kada sam razočaran, ali... Ne artikulisan. Nisam ljut, nego sam razočaran. Razočaran. Ne ljut se, čovjek. U život. Naljuti se, pičko jedna. Ovo može. Nemoj samo trojku ili četvorku, Antoni. Ne bi bilo lepo, jebi ga. Dobro. Da, nemoj peticu. Šta kad dobije... Dobro, je? Mislio sam da ćemo opet neće teti. A znaš ti šta je kocka? Kocka je Nemoj jedan. Kućni kurac. Mrš. mrš, Mrš. Kako ne znaš šta je kocka, kolačići ti jebe. Šta je kocka? Kocka, pa, Geometrijska figura sa 6 stranica i 6 uglova. kao tvoja mama. Sastoji se... Šta ti rekao? Nemoj. Sve se usra čovek jadan. Gadnik. Nego što je cigan. Ja sam crnac iz Etiopije. Što baš iz Etiopije? Tako. El ti smeta to? Da. Etiopija, pa ko te jebe? zemlja Ja velika. više volim crnce iz Amerike. Ko ih jebe? Oni su obični su klošari. Obični crni belci. Oni su crni Iz belci. Amerike. Šupak. Ima četvorku jedno, može? Meraklija bo. Aj. Može. 5. Ne može. Nemoj keca. Ah, Ima jednu dvojku sam, molim te. Dobro. 5. Uf, ajmo jednu šesticu kratko posle ovoga, može? Može.
Može jedno Vidio šestica. tanje, a ja nisam. Mrš bre pičku, mat. A ti jedno šestica, a može? Može kit. Nemoj samo Dva. ketica ili dvojku, Antoni, please. Ajde, može. Majko, jebemo u pičku, ja sam zaboravio na to. Dobro. A nisam Kao teo da. bre taj da kliknem. Pa jebi ga, to su moji To dokumenti. me zezaš. Opet imam 4. Idiot. Pa to su moji dokumenti. To To su... su moji. Ovo je jebeno. Boli me ruku. Jeti šestica. Pričajte materno. To su moji dokumenti. Zašto to? Ne, trojku možeš. To su moji dokumenti. Ajde trojka. Kad sam ja prvi put vidio taj video, nisam skontao foru uopšte. Pa kao mrtav je, koliko Pa ostaje. kontam sada, ali kad sam prvi put vidio nekako nisam Sranje. skontao, ne znam kako. Mislim, super je fora inače. Antonija, koji si ti? Ja sam plavi. Ako ovaj crveni? Poližeš mi mali. Ja sam crveni. Aaaa. Of. Of. Šest. Pa realno, to ti je najpametnije. Da li da ga vadiš, jel da ga Šest. teraš? Sad ti jedno kecu. Možeš ku. Sve ti I što jebem. sam mu rekao, šta sam mu rekao? Ne ti jebem. Šta sam mu rekao, je. Ali neku kecu možeš. Ne, sad ne. Daleko, Ah, daleko. Ja ga stvar, nisam niđe šest kućice, znači mrš. nadam se. Dođi na budalu ko je prvi ušao Sve u te kući. pojeo. Ki krava, A, rak sam te pojeo. pasulj. Ej, Spaciš jednog iz kućice. On je kao pametan sad, kao. da kao on zna, sad zna sve, a šta sam mu rekao? Ne, jednu peticu. A može i šesticu. Kec. Viš kako sam vešt. Uterao sam ga u kućicu. Uteraj Nikola u garažu. Ga u tvoju kuću. Ono, blago je. Krcko robot. Šta? Ronaldo? Ko izgleda? 2. Evo. Ovo je čak veliki gaming. Miljuti se čoveče, nije gaming, to je general. Uf, Ne, ovo je dođi, gaming. dođi druž. Best game of 2018, Dođi druž. dolazim, draže. Dođi druž. Ko mene ovdje zajebava? Ko mene ovdje zajebava? Dođi druž. Ček pa da počnem opet s Gledaj, njim. ovaj Me- dolazi cukika. Uteraj Nikola u Poslije, garažu. Šta se ovo kreće? 4. Dobro, slažem se. A nos. Nikad nećeš izaći. Haha. Se čovjek. Ne, sranje, nisi to teo. Šestica, Ajde, kad duši šestica. se. Kućna. Šplocna. Ajde, 4. A, mrš Ajde bre. da, 4, ej. Jel znaš ti šta je to Blaywinger? Zeleni je glavni neprijatelj. 6. Nemoj četvorku. Bolje kec. Bravo. 2. Dom. 6 i 2, 8. Pobedio sam. Aaaa. Opa, Čuo sam je za tebe. Jas. baca rime. Kakvu Poližeš rimu mi sam rime. bacio. Haha, rime. Ah, A riba, riba, aj, aj, aj. Andale, andale, a riba, riba. Ani pa. Andale. ušao Uf. dalje. Uf. Pa ti si dečko ono, lud. Sada već Ludo, luda, luda si devojko, plamen iz ognja. Joj govori. Aj sada jebi ga, vrat. 6. Jevi ga, to su moji. Sad će 2 dok kreneš. 6. Sad će 2 Jednu dok dvojku kreneš. može. 4. Sad će 2 dok kreneš. Jok, 6. sad, molim te. Šta ono? 2. Sam rekao.
Ja dok izračunam da li je to trojka ili četvorka na Krckovo polje. Viša matematika. A jeb. O, šest. Bog je matematičar. Komarac. Uljens. 3. Ti neš pomeriti ovo kad ne dobiješ keca, ali tako? Pa logično je. 1. A jeste viče. 5. Ili trojku, ili dvojku test. 2. Pomera, boli me kurac ovog da nik se ubije baš ne briga. Na kraju ću ja da pobedim. Pazite sad. Znači čekaj šta je, da li će on trojku ili trojku? Ja mislim da će on ipak dvojku, da je tako da će ovo. Blink. Kec. Evo Ja pobedit neću, toliko znam. viš kako sam ja to pametan. Ti si pametan. Fuj be, begaj u kurac. Fuj pre. Fuj. Fuj. Nemoj me jesti. Dobre. Jedem ti Podiga. mamu. Podiga. Kontam, brat. 6. Izlazi. Vadi ga. Luffy, brate, ko je? Ajde. 3. Vadi ga. Preto. A, pojao sam te, pojao sam te. A, pojao sam te, pojao sam te. Sileđe, miš. Pojao sam te. Pa se daje magični trik. Magični trik. Hašprik. Ej, jebika, teo sam ga fori. Kao dvojka, Nije kao on. smešno, mršu, piču. Smešnu pičku. Ajde, mrš dobro. Dobro. Sad ću da vas pojem, pazite sad. Kakav clusterfuck sveti je. Njemu treba, ajde kec bolje da uzme. Majmun. Naravno, pa što ne bi? Pa što ne bi? A što da te ne jedem? Mene Da svi, jednu brate. šesticu Krcko može. Sad ću da te... Ajde jednu šesticu Krcko, nemoj ti Antoni. Ajde Dobre. šestica. Jedi Antonija. To A, sad će jedna šestica. ne bi bilo lepo. Maja. Pa bre ovog dole po mene, jebem te. Ja ću da pobedim, a vi ne. Ne, Jako pobedim. ne. Dobro! Brš! Ajmo jednu šesticu Krcko šestica. Ne. Pomre ovog desno. To. Bravo. Ne. A šta? Sad ću ti pojede ovog zelenog. Ja, pa će njega da mi pojde, ajde me. Zvije keca. Skecu, kec. Neki hak se dešava, ne dobro. Jedini hak koji se dešava je... Čorba spasul Nemamo volen, formu smisla. sa rebavca suva, stamena ga kuva. Ja, Da ti si te Da mi dovoljko. dvojku ili sačuva. peticu. Dvojko dobijaš. Pa meni su jedno, dvojka petice. To može. Hvala Bogu. 6, Vadi ga, Hvala Bogu. vidi ga. Odbil. 3. Zašto Ajmo je? jednu šesticu, Antoni. Ne, sad će Antonije da me je. Sad će da me je. Jebem mu te u dupence tvoje. Evo, kod dobije šest, izlazim iz škola. Izlazim iz svega. Izlazim, doviđenja, ne. Ne, doviđenja. Vidi ga i otišao, vrate. A vrati se, ajde. A A da, vrati rekao se. si A sisa. vrati se, šta, Dobro, šta. A ne kako je majke, vrati se. A vrati se. A vrati se, molim. Ajde majmune vrat. Vrat. Sjediš. I onako je isto skroz, nebitno da li, kako se zove, bre, da li ti... 5. Isto Pet. skroz, nebitno da li se ti, da li neko ušao drugi ili ti se vratio, pošto ti opet imaš 0 u kući i 0 na polju. Ne, sad izlazim stvarno, vrš. Ne, izvi, šalio se, to je fora. Kako, ja te vrijeđam. Nije bilo lijepo. 1, Da, vrate, šest. 4, Ja i dalje imam 6. Idemo. Sad. Ide Krčku pobede, ajde. 4. Pobedit ću vas. 6. Ne, šestica, da li imam?
Jedan, dva. Sad ću ja dok krenem, brate. Ali vredan. Sad kad te pojede krcko. Neće me ne pojdu Krenem po 6-1. Može jedna četvorka, to ništa. 4. Što? Čekaj, sad ću lepo Pa. razviti. Čisto iz šale. Nowhere to Ne run mere. to, nowhere to hide. Sing the song, you keep it inside. Sing Aha. that song. A jedna Ja, šestica, šestica. može, majmune. Sad ću šesticu Ne da može krenem. nikak E, šestica. neće. Može jedna dvojka. Ne može. 6. Može jedna sa dvojka. Kec. Koji napredak. Može jedna, hahaha, može jedan Sad keca. ćeš ti da kreneš keca. Uf, Šest. vuči, je keca. 4. How about a game of chance? Moj red pao. 2. Koliko ti kurac. Jebem li te da ti Gdje jebem spošao krcko? Mrš. kolačići da ti jebem. Gdje spošao krcko? Ne. Ah, mogu da propusti potez. Ne možeš obukom te automatski. Znam što je bila kao for. Kao kontam. 2. Joke. Biga kad Kao joke, prank. Da, Jedan. prank, to je to. ste prank bro. To, hvala Bogu. Joj ne. A joj ne. Daj jednu šesticu pa mi daj jednu trojku ili dvojku. Ne, neće to rad, neće. Jedan put, da ne bude šta je, jedan put, da ne Putin. Pa dobiješ 2, nemoj mene jesti. bude malo bolje. Ne, legicu brzo. Diše ti zavdat. Da sam sve nekad. Ajde bre. Evo ga. Evo ga. Gospodi Almighty. 5. To, samo šuri. To je to. Popušaj kurac. Ma popušim i mami. Mama ti Uradi, baš sam smrdi. vidio. Mama Samo ti rekao mi, smrdi. Mama ti smrdi. A evo ne. Ovo nije Da mi u redu. keca jednog sad si se iznervirao. Ne može to. Daj mi jednu trojku sad. Ne, nemoj da mi pojedeš. Vatiš ti mene za trojku. Dobro. Izbaci novi. A ne! Jedi njemu krcko! Pička ti materna. Aaaa! Peticija zabranjeva igrica, brate. Peticija. Daj mi jednu trojku, možeš? Nemaš, nisi to opis riječ. Ajde, na šestica Vatiš me paket. za jajo. 6 po kurac. Snimam Može opet. dvojku, može. Završio mi se snimak, bio sada sam A jednu nastavio. šesticu Sad ćeš, proveni. sad ćemo šesticu da vidimo, nevjerovatno, znači još neviđeno na ovom prvenstvu. Hoćemo kurac. Neviđena, još uvijek. Da se I dalje bude... neviđeno. Zašto si... Pa zašto si toliki jevrej? Stvarno. Ovo je jevrejska igra, brate, ovo samo... Ovo je dobro. Ovo je uvijek igri, ovo je Mogu da igra. verujem, Ovo sam znači... Sve si mi pojebao. Kada Da mi je krastaču ti poljubim, pa rastos ti pojedem, bre. Pet, Nemoj ti smo peticu. Hvala ti. 6. Ne mogu da pojdem ništa, idemo. Ej, zeš mi kurac, jel znaš ti? I žem ti dva. Nabijem ti ga ja. Aaaa! A ne, šalim. Što nisi izaš? Neću, ovaj može još uvijek da me jede nešto. To nisi izašao iz ormara, ha. Po 2. Kako peder Dva, sam dva. kao for. Kontam, A brate. daj. Kakav fora. Četiri. Kontaš for. Sad će me poješ. Aj nosi svoj kurac, brate, nemoj. Ne brojim uopšte polja, znači ako šest. Dvojko može. Ne.
Ne, Rage će vidjeti ovdje. Ne, doviđenja. Doviđenja. Nastavi čovječ. Pa da nastavim. Jedna četvorka ili jedna šestnica. Tu mogu se. Ovo je... Može jedna četvorka ili jedna šestnica. Nemoj da se ljutiš. Baš pre u pičku. Čovječ. Kakva igrica, šta je? Nemoj da se ljutiš. Mrš bre. Nedo, Bruno, Angry. desila se čudo. Nedo, Bis. Nema reći što nije lijepo. idemo. Ušao u kućicu, krcko, moraš... Čujka, to sad sigurno pobjeti. Skozvani pobjeda. Dobre, jedi bre. Imaš... Četiri, Jedna lagana, jedna četiri, pet. Stop being such a sore loser. Kažeš mi guzer. Ajde, šesticu mi daj, ajde. Jebem li ti, Ne može. Ajde, da. krstačić ti prstem. Ako došli na kući se ulica ovaj par. Jedno. Šestica. Šestica. Ajde. Šestica, ajde. Pujebem. Krčko, brate. Šta radiš ti? Viš da me neće. Ne znaš da igraš. Ne znaš da igraš jebate. Ne znaš da igraš. Očigledno je. Ja sam bio olimpijski šampion u... Pušenju kurcu. Sad će dobije šest. Sad će dobije šest. Je, sad ću šest. Sad će Sad ću šesticu da dobijem. Samo je čekalo mene. Samo je čekalo mene. Brš bre. Čekaj, 1, 2... Dobro, ajde, pojedi me, jebi govno. Sad ću da vas sve pojedem, sad ću vam pokažem. Šestica može, a? A idemo. Nećete. Džabe sada kad kodiš kad te neće. Gdje ti figurice, svjetski šampion? Pa ga hakujete. Šampinjon. Cheat, vrati, kakav cheat imam. O, Koristi wall hack, vrati. krtsko zvani pobjede, sad će da te pobedi. O, sad će te pojedi. 6, Hvala ti mnogo. 2. Može jedan kec, a može petica. Može, tu znaš da mi pojede samo. Može, pa konkret ne može. 5. Dišem ti zavdat. Ne treba šestica. Sad ću da te pojedem sad. Mogu preskočiti? 1, 2, 3, 4, 5, okej. Bra, treba brojiš. 3. Nisam šesticu. Ne može šest, Sva to. sreća pa me pojeo i jevi ga. Peticu, ajde, kada već jedeš, kada već sve jedeš. Nemoj, brate. Kako vam nije žao? Antonije, sad ću te pojedem. Na. Nemoj mene. Nemoj me. O, vidi ga. Vidi kuć se, vidi. Vidi Skino se. vol. Skino vol. Okej. Ja tu pola mape jebene. 5. Sad neka faca, no. Antonije, sam Zato treba rekao. krcka je, to je najbliži svoj kući. Krcko najbliži svoj kući, samo znate. Ja sam te pojeo, Hoću biti. Antonije. Kolačići, Dobro. idemo, ja ću da Ajde, pobedim. Treba- može u rukama tako, da. Ja ću Treba- da treba ti pobedim, pet a sedam vi poslušaj. nećete. Ajde. Nećete da pobedite, nego ja ću. Ja ću da Opet. pobedim. Ko ovo sad ušao? Ne, da imam vamo kjer. Ajde, nek me neko pojede da je dobijem šesticu. Ajne, klajne cvrc. Bože mi se. Makar sad ne da me pojede da ih sa šesticom. Dobro,
Dobro, ajde, ajmo još jednu šesticu. Makar Nemoj samo da me polje jedeš. to. Oh, hvala kurcu. Sad ne možda polja. 6, Možda još jednu šesticu. 1. To. Znači, To bre. Sere jebate, samo treba šestice, ne treba. To. Sad će da pobedim, sad će da vidite kako se to radi. Sad će da vidite. Uletio si prvu Uspio sam dođem u figuru u kuću. svoju kućicu, Uspio sam svaka dođem ti u čast. kuću. Zašto si ušao u kućicu? Pa ne možeš. Uspio sam. A zašto treba se izvaditi da pojedeš Vaša sam? briga, to To sam je- dođem u kuću kako. to je neviđeni Trebamo uspjeh. trojka sad, ne. Daj bolje neki 4, 5, 6, ajde. 50-50 šans. Ili dvojka, dvojka najbolje da padne, zašto nema šanse kecima. Jedno će meni kecima, ajmo dvojka. Možda se gdje. Ajde. Dvojka, može to. Ja Dva bem keca li da se ti? nema šanse Dobro, gdje. dobro. Ma ne. Sad će da me pojede Antonije, pazite sad. To, Pazite ajmo, sad. ajmo. Će me Četvorka, pojede, četvorka. pazite sad. Antonije. Prc. Sad će da te pobedim, sad će da pobedim, pazite sad dvojka kad... Sad će dvojka padne. Samo završio. Ne, se, Samo bravo. Sad će Trojka. dvojka da mu padne pa će da... tu bre. Tako sam blizu bio! Ne. Joj, pa šta se to dešava? Ja ću pobjediti. Samo gledaj. Eto ga, idemo. Sada je moje vrijeme. Sad će Ajmo da... još 5 šestice da uđu u kuću. Trebao sam pomerim ako da ovo govori. Bravo, Anthony, hvala. Ja hakam, jebi ga, izvinite. Nešto vi hakovi nameštaju se pogrešno, ja sam uvijek jedan da šestice. Kako ja i ne znam da ne može pobjedi, ajde. Bijaj ga gore. Sad ću ga vidjeti, sad ližim zajući. Ma da, keca mi daj. Sitnu rosu... Gle sad kad neće da izađe. Vič. Jebem li ti. Sad će da pobediš ti zeleni. Prcno. Trudim se, ali ne. Dobre. Ima jednu Idemo. Jedi ga. Dobre! Bože, kunac. Nemoj se, Ja nemam komentara više. nemam snage s tebe. Ja Samo nemam 30. snage da... jebem. Sad još jedna trojka. Sad šestice. Bravo vi Sad se, će šestice, pa da- Nemam snage. Sad će Samo ne- sad će Nemoj samo krcko šestica... da ne izađe, samo krcko ne izađe. Evo ti opet, Znači imaš... Jebem Sad ti te ću opet hakove, morat imaš ću da malo. restartim snimak. Kakvi hakove, nisam mogu dođem u Jebem kuću. ti... Pa je, to su ti te trojke tvoje. Jebem ti Evo, sad ću dobiti bandikam. kjec. Keca jedno, sveti, Kjec. jebem. Aj na moj Ajmo još dečko, jednu šesticu sad kad mi već tu nadiš. ako može. padne. Sad šestice na krcko i Recording keca. opet počeo, evo ga. To Kjec, kjec, kjec. Dobre, kjec. dobre, Kjec, dobre, kjec. dobre, dobre, Ajmo, dobre. može jedna Ajde, sad četvorka. igraš čovječ. Može jedna četvorčica, a? Može čaj. Može. Može li jedna četvorčica? Može. Gdje si krcko, a da u kućici nisi majmune. Sad Ako ovdje te kad smo dovati šestice- mimo da ti zavrnem šiuki, kiopanci. Hoće bude sad vreme snimak, majke mi. Biće 2 sata snimak. 2 sata snimak. Sad ga vijaj krcko. O, idemo. Samo majko. Nova trojka. Tumc, tumc, tum, tumc, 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 tumc. Može jedna trojka. Idemo. A- Nemoj da me drkaš, šta su ova polja više? Sad će dobije keca, Anthony, svega. Jebim ga uz... Nije ovo u redu. Dobro, Ujebem. dobro. My friend's Još mi got fali, a sad mi fali girlfriend and he 7 hates mi fali. that bitch. He tells me every day. Možda bacim mi bolje u kuću, je. Joj, ne opet zeleni. Petica mi fali. Oj, jadane, sve će biti kadane. Jarane, sve će biti kad. Idemo.
Mize sorry, da. kace. Moraš gore, druž, moraš. Prošao si. Jebik. Jevi, Sad idem ja ovdje da nas spasim. Fale dva, fale dva, fale dva, fale dva, fale dva. Fale mi dva, fale dva. Vjerujem u tebi, vjerujem. Možeš ti to. Ne, Ajde, Krcko. sve ovo Bravo. leži u mojim rukama Dvojica. sad izgleda. Moram da te pojedem. Moraš. Moram, Ali nećeš. moram. Opa, ja. Idi ga ovaj, brat. Kec, ajmo kec. Samo Sad će dvoje. mene da dvojka. pojedeš pa sad... Pa nemam nikakvu drugu opciju da sam vidio ništa u... Šupak me da Ajmo, klija. jurimo ga, možemo. Patki iz Dvojka. doba judi. Ej, jebi ga. Gdje je pošao Krcko cigar? Krcko 3 puta došao do svoje kućice. Ja sam 25 puta došao do svoje kuće. Ti šestica Krcko pičko. Moju mamu! A, ne. Šest sam vidio, Evo šest sam. je! Evo ga! Puši ga! Vi što mi skače ovaj animiran je. Izgubit ćeš, izgubit ćeš i ja ću da pobedim. Nego je Ne, pobedio bre! Antoni Ja će si se pobediti. zajebo. Sad ću te pojedem. Pošao, bre. Antoni će pobediti što je najgore. To je najgore, to je najgora stvar koju smo pustimo, njega ignorišemo. Sad će da dobije šesticu pa će da mi... A nećeš. Antoni pobeđuje što je najgore. Ne, možemo da ga zaustavimo i dalje nekako. Mama ti je pobednik. Bravo. To je to. Nije važno Nema šanse da pobediti dobiješ nego to, učestvovati, momci. Mrš bro. Aj čuti bre malo. Da. Dobro je sad, moraš da ga pojedeš Krcko. Dvojka ti treba. Sad ili nikad. Ajmo dvojka. Viš Dvojka, sada Krcko. kada ga Dvojka. preskočim. Nema veze, neće on da dobije trojku, nije on toliko dobar. Trojka. Nije on toliko dobar, neće on trojku da dobije, opustim dobijam dvojku. Ja sam svetski prvak. Mrš! Svetski prvak. Ja sam prvi to rekao da Keca. su kopiranje, znači ne može imat 200 svjetskih prvaka. Ne veze, sad Juri Krcko, bar ti da pobediš ako niko. Sad ću ja Ovo da neće pobedim. proći, Sad ću samo ja to pokažem kako se pobeđuje. Neće on trojku opušti. Kako se pobeđuje, Ruke. kako Krcko Ljuca. cepa. Evo ti ga kec. Možda Da. me uvati taj kec za moj trojiću kec. ja imam sada. Evo te, svi Trojiću smo sad na imam. istom mjestu. A, nismo svi na istom mjestu, ja ne znam kako sam ja uspio ovako kod dođem kad sam bio Šta na... mi blokira, zablokira mi Dobro. jebem ti i krom ti jebem 3 kad sam ja imao nula. što blokira sunce, Dobro. evo Ajde, ga, bre. evo ga. Što mi leguje ovdje. Blokira mi To sam krom, treba 6. naljuti se Trojka. čoveč. Dobro, Ne, neće ne ti može. jesam, nije on Ne jako može. dobro. Nema tebi spas, Antonije, ja ću da pobedim. Dođi se nazad još jedno Ja ću čudo. da pobedim, Antonije. Piči Krcko, ja verujem. Ajde, u tebe, bre. ja verujem u tebe. Jebala te keca, šta mi daješ keca? Tu, ajmo, idemo Jebi dalje. Antonije, ajde. Ej, kurac. Antonije nas hakuje, ljudi, Ima dalje, znao ima dalje sam nade, ja ima to dalje cijelo vrijeme. Ima nade, ima vreme. Da ćemo svi tako pred svojom kućom da stojimo i onda ćemo... Jebem ti jedinicu. Ajmo, treba ti peticu. Pujebem. Ne tebi, majmo. Svi dobijamo keca sem Antonija, ha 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 ha. Dobro, slažem se. Petica. Uf. Ej, jebi, ne možemo ga sad pojesti. Sad će mene da Jedino pojede sam čovjek. Samo Viš. piči, ti šest sve poješ Krcko. Ne, Uzeo. vidi, poješ ti se sad sporac. Mrš. Na kraju Dobro, nisam dobro, bio zadnji, na kraju nekako nisam bio zadnji, ako cijelu partiju sam imao 0.